nemojte prečerivati sad, dajde. Ljudi, ja ne znam šta je ovo što ljudi pričaju. Vele, Crna Gora je zemlja starih ljudi. Na starima svijetosta, to nije tačno. Cijela Crna Gora je država studenata. Svi žive na kredit. Eto ti. Hvala vi što ste se okupili u tolikom broju. Vidim da ovdje ima divnih dama. Neke su povele i svoje muževe. Još da su njihovi, bilo bi super. Kukala mi majka. Žene su vam čudo, ljudi, ozbiljno da ti kažem, Brko, žene su vam čudo, majke mi. Znaš kako su stari ljudi govorili? Žena je ka vino. Što je starija, sve više liči na bure. Majku! Ja ne znam što je to. Moja švalerka. I ona najviše liči na vino. Odmah udara u glavu. Ne mogu da su trijezni nikad. Samo me obara tu, čuješ? U sunce ti, ja moram da šaljem oglase, kuku, imam svašta za prodaju, da zovne Podgoričku pobjedu. Alo? Dobro večer, pobjeda. Molim, hoću nekih 5-6 oglasa da pošaljem, hitno mi je, jeste. Poslaću vi račun poštom. Dobro, vi mene, da, ja treba da platim, dobro. Slušaj ovako, prvi oglas. Mijenjam dotrajalu Ljeposavu za polovno biciklo. Šifra, nešto mora da se jaše. Jest. Hajde drugi, slušaj me dobro, pažljivo me slušaj. Čuvam mlade dame dok su i muževi na poslu. Šifra po dogovoru. Sve. Bože. Treći. Slušaj. Muškarac sa šekirom traži ženu sa šumom. Šifra skoro razveden. Odlično. Evo ti još jedan i gotovo, da ako mi stane na 3 stranice to. Mijenjam šlogiranog... Čekaj, ne, polako. Mijenjam šlogiranog djeda za bilo koju drugu nekretninu. Pa i on je nepokretan, budalo. Jeste. Eto, to ti je to. Gotovo. Aj, zdravo. Đuro! Gdje si? Đuro, gdje si? Šta? Jeli? Jesmo sami? Koliko ja vidim, jesmo, brata. Šta je bilo? Stvarno? Jesmo. Daj, u frci sam, čovječe. Šta je? Daj, pozajmi mi 100 eura. 100 eura? 100 eura, bre, šta je 100 eura, bre? 100 eura, a kad vraćaš, ajde? Vraćam ujutru. Ujutru? Ujutru. Može, ali pod jednim uslovom. Kojim, kaži? Da prespavaš noćas kod mene, a ujutru da mi vratiš. Ajde, bre, već. Nemoj. Nisi fair uopće. Pa nijesam fair, osjetljiv sam na to, imam loše iskustvo sa parama, niko mi ne daje, niko mi ne vraća, niko ništa. Razumiješ ti mene? Dobro, ajde, pusti pare. Tako, brato, tetke, brat, ostrica, brato, vode se. Pusti, ajde, nemoj se nervirati. Nego, kaži mi, Đuro. Evo ti posla sam. Kako su tvoji? Dobro, posla sam taju poruku. Evo, sad da vidiš. Kako? Što ne da nam pare nikome. 3 mjeseca mi još ne odgovara. Nije valjda. Evo ti, Tajo. Ja sam dobro i zdravo što i vama želim. Neodavno vas nijesam čuo. Ne javljate mi se odavno. Zabrinuo sam se za tvoje zdravlje, moj Tajo. Pošalji mi jedno 100 evra da znam da si dobro. Ajde. Bravo. 3 mjeseca mi ne odgovara. To ti je moj Geđo, viša matematika, razumiješ? Aj, pusti me matematike. Ti stvarno, nit mi daješ pare, još sad matematika. I onako mi loše ide matematika. Pa šta ću ti ja uči? Čuješ? Ajde, života ti, ne znam da li će danas da nas pitaju matematiku. Daj, postavi mi jedno pitanje, bilo koje, da vidim da li dobro razmišljam. Iz matematički, jest. Iz matematike, slušaj, Geđo. Evo ti recimo da zagonetke, jel može? Kaži, može. Slušaj, ako recimo od Nikšića do Podgorice ima 56 kilometara. 56? Zapamti, od Nikšić Podgorica 56 kilometara. A od Podgorice do Berana 177. Koliko ja imam godina? Čik,
Prc, aj sad. Ti si gori od profesora. Ajde. Čekaj, od Nikšića do Podgorice, 677. Sabere, ovamo se... Koliko ja imam godina? Širina... Misli, ajde. Znam. Koliko? 50 godina ravno. Viš buda, kako pogodi iz Možda prve? koji dan gore dole, ali 50. Kako pogodi, molim? Evo ovako, u mom selu tamo živi jedan ludi Branko. Znaš? I? E pa kažu za njega da je 50% šašnut. A ti si 100% šašav, a on ima 25 godina, znači ti imaš 50. Ja duplo. Ti si duplo. Znači ja sam 100% blesav. Totalno. Dobit ćeš što je vreme. Evo i tebi ovako, znaš. A znaš šta je ovo? Šta je to? Ovo ti je minijatura od ovoga. Ti bi meni dao pare, ma daj mi zajebao, brate. Mislio sam da ti dam pare, sad ti ne dam, ti A i samo me nerviraš. I onako sam išao na sistematski pregled i kod lekara i sva, još me ti nerviraš. Rekli mi da ne smijem da se nervira. A šta ti je rekao doktor? Šta mi je rekao? Rekao je 200 evra. Pa ne to, nego šta ti treba? Pa treba mi tih 200 evra. Ajde, bjež. Šta da radim? Ajde, bjež. Ja pola mislio od tebe da uzmem, jevi. Ne mogu, Geđo. Jesi ti bio na sistematski? Sa Bogom i mi, ovi kandidati za policiju, mi moramo svaki pola godine na sistematski. To ti ono od glave do pete, go se skineš pa te pregledaju sve živo. Go! Čuti, ne pitaj me ništa, čekaj. Nisu normalni vi, bre, u Crnoj Gori, bre, voli se pregledati. Bio sam u Podgoricu, tamo razumiješ ti mene, nas kandidata za policiju do 50, čekamo red. Dale, prozivaju tamo za ono, svašta. Izlazi sestra, dobra, moćna, razumiješ ti mene. Moćna, da. Kaže, ko je ođe za EKG, neka digne ruku. Da. Ja ustanem, sestro, svi smo rekao za DPS. Majke mi. Joj, bre, KG, pregled za srce. I jeste tupani, je. Ma daj, bre, Đuka, bre, idi, bre. Di si normalan? Ja nisam normalan. Ma ti, vidi kakav si, vidi kako si građen, majke. Šta je, bre? Šta kao, bilduješ, a, ovo, ono, a? Gledaj meni pločice, Geđo. Šta imaš? Ja pratim to, vježbam, zato ide na sistematski vas da sam ti zdrav. Ođe ti vam pločice. Pločice? Žene obožavaju pločice. Žene obožavaju pločice. Jes, majke mi. Pa žene da vole pločice spavale bi u kupatilu, bre. Čuti, bre. A zato ova moja ljeposava, ona nit spava sa mnom, nit komunicira, nit ništa. Pa ništa, naravno, ništa. Ništa. Nije valjda. Znaš kako ti mi pričamo. Čekaj, bre, vi ste imali tako divnu ljubav. Ja sam svakome pričao, Đuro i Ljeposava, to ti je, bre, ko iz filma ljubav, to nema nigde, bre. Da ti se žalim ja da... Šta je bilo? Komuniciramo, samo preko njih ceduljica. Pismeno se dogovaramo. Dopisujete se. Jes, ja da ne... Kako to funkcioniše? Evo da ti dočaram, ustanem ti ja jutros, uzmem ceduljicu, napišem, daj mi da jedem i predam joj tamo, razumiješ ti? Stiže meni odgovor. Odmah nemoj da se dereš. Piše. Pa zamisli budalo. Vi ste dobro to je. Neće sad pa Boga nema, ne znam šta je to. Da, ja znam šta je. Uzmi. Ja znam šta je. Reci. Ma žene, bre, to ne vole. Prave žene ne vole to, bre. Što? Ove što jure karijeru i ovo i ono, ajde, bre, to prave žene ne vole. Ti sad počeo da ganjaš političku karijeru, pa jesi ti normalan? misliš da je zbog toga? Pa zbog toga, nego zbog čega, bre? Ti sad u tim godinama u politiku da To su najbolje godine, Geđo, za politiku. Slušaj, moram da ti priznam, nema niko. Kaži. Pričao sam sa Milom, mojim Milom, razumiješ, mojim predsjednikom. Milom ja da ne bi, mojim šefom ja da ne bi. Ja imam od njega ovdje logistiku, razumiješ ti meni? Logistiku? I ja imam od njega čir na želucu. Nema veze. To ti isto, razumiješ? Vidi, savjetovam je da se ja lijepo ovdje u Srbiju kandidujem za predsjednika Srbije. Ti? Obraza mi. Kako, bre? Kako? Pa ispunjavam svoje uslove, Geđo. Kakve uslove, bre? Kao prvo, nije sam iz Srbije, ja sam iz Crne Gore. A kao drugo, o politici nemam veze. Eto ti, sve uslove ispunjavam. I onako je pola njih iz Crne Gore ovdje kod nas u Srbiji. Nemoj da vrijeđaš, nije pola no 70%. Čuj, dobro. Nemoj ti kada da prozivaš. Ja ti kažem nešto, Đuki. Moj omiljeni političar je Mrkonjić. Mrkonjić? Ma da, bre.
To je bre, znaš zašto? Zato što je čovek mađioničar. Mađioničar? Mađioničar je bre. Znaš ti kakav je to tip bre? Šta radi? Znaš kakav je? To radi bre, zida gradi Srbiju bre. Čudo. Došao u selo jedno pored mog sela. Ova suša, leto, bila. Ma nema bre, nema vode bre ni u vodovoda, kamoli ovako okolo. I on to sredi. Znaš ti šta je bilo? Došao i kaže onim seljacima, kaže: vidite, gospodo seljaci, mi ćemo ovdje da vam napravimo jedan veliki most. Kad jedan ovako pametan čovjek koji ja mojih godina, kada je ustane, kaže: gospodine Mrkonjiću, nemojte se ljutite, ali šta će nama most? Mi nemamo ni reku. Šta priča? Kaže: nemate reku. U 21. veku. Nemate reku. Pa znate šta? Ima reku da napravimo za 2 mjeseca, most za 4 mjeseca. Čudo čovjek. Inače, znaš zašto ga volim? Što je jako human, neverovatno je human, majke mi. On pomaže, svako pomaže nekome, a Mrkonjić pomaže gladnima. Ozbiljno? Da. Kako to? Fino, jede za trojicu. Zato je onak, Geđo. Sad ću nešto da ti pokažem. Jedini most koji Mrkonjić ne može da napravi, to je ovaj, Geđo. Eto ti. Jedini most. Gdje si, Krki? Koliko je ljepši od ozdolj. To si u pravu. Znaš kako si ljepši iz žablje perspektive. Gdje si, Hrvoja, da ne bi. Opa. Dobro je, Geđo. Ljubite se 3 puta, majstori. Što ti što me ljubiš, mislit će neko da smo gejevi. Šta će mislit? Šta me čuješ tu, mislit će neko da smo gejevi. Đuro, bolje da misle da smo gejevi nego da smo Srbi. Svaka ti čo, jesmo, onda, ajde da se spače. Idi ga, jevo. Joj što volim Hrvoje. Ljudi moji, pa to je moja najomiljenija spodoba ovaj Hrvoje. Majke mile. Tebe oboža. Čujem me, ovi izbori prošli u Hrvatskoj. Ja, ona vaša lepa Jadranka Kosor, ona cica maca. Fino, kulturno, lijepo. Puče ko dulek je ti sunce. A za sebe je govorila: ja sam lijepa kao slika. Ja sam lepa kao slika. Sad... pevaj, znaš koju pesmu? Koju? Kukuriku, kukuriku, jebo svoju sliku. Haha, da vidite, pukla je, znaš kako? Čuj, Geđo, možeš se prostačiti koliko hoćeš, ali ti dobro znaš što mi Hrvati mislimo o vama Srbima. Šta briga mačku, šta misle miševi? Hoću ti reći nešto? Zauzet. Znaš šta ću ti reći? Dobre. Jebote konj. Šta si rekao? Jebote konj. Jebo i tebe traktor, jesi čuo? Zašto je traktor? Zato što ima 45 konja. Ujebe. Ti kakve si prostačina? Uvalite ga. Ja vidim kako je. Kad ćeš ti sad on? Pa gdje si mala? Imam ti... Gdje si, Adel? Dobro bre, polako bre, čekaj, završimo svađu. Dragi moji, šta je, sam prekinuo svađu? Jesi. Samo nastavite. Nego on izbjegava neku stvar, dobro si došel, podsjeti se. Kad ćeš ti platit kahvu? Šta? Kad ćeš platit kahvu jednu u životu? Da kažeš kavu, a ne kahvu, kavu, bez h. A što to mijenja? Pa mijenja, razlika je u tome. Kako bi zvučalo da ja kažem: ženu sam ti pohvalio ili ženu sam ti povalio. To sam mu lepo rekao. Pa oti. Velika razlika. Ja uopće ne mogu shvatiti odakle ti više inspiracija za te prostakluke. Ali znaš kaj mi još nije jasno? Šta? Nešto razmišljam, a kaj ti nalaziš u toj tvojoj Radojki? Šta nalazim na Radojci? Šta nalaziš na Radojki? Ona je pre svega Radodajka. Radojka se zove. Ako si već pitao šta nalazim na Radojci, reći ću ti iskreno srpski. Nalazim komšiju Peru svaki dan. Kaj, znaš šta? Kad već ja ne mogu da stignem, mora neko da pripomogne. Jeste. Pa ja ću se tebi požaliti. Zamislila moja Laura kaj mi je rekla pre neki dan. Laura, šta je rekla? Kaže: Hrvoje,
Vrijeme, šta si si stisao? Vrijeme je da mi kupiš torbu Louis Vuitton. Nije valjda. Louis Vuitton da kupi. Pa ona ne prati modu uopšte, bre. Pa je, znaš šta se sad nosi? Šta se nosi? Nosi se u Nemojte, ljudi. Yes! Dragi moji, Sad kaži što si došao. bez želje da se ponavljam, oni su nepopravljivi. Ma volimo se. Ja ih volim obojicu, ali vidite kakvi su prasići. To je strašno. Inače, ja sam kao i uvijek pjesnički raspoložen, bez želje da se ponavljam, reći ću samo ovo, ispod klupe, ne kako kažem ja ono čuveno, ispod kruške režim po trbuške, nigdje nema klupe da si odmorim dupe, tako ide. Želim svečano da saopštim i vama, a naročito ovome ovdje zaljubljivom, da sam se ponovo zaljubio. Opa! Bravo! Jeste. Majke! Ja se u Srbiju strašno često zaljubim. A koga si zaljubio? Sad se zove... Mislim, je li muško ili žensko? Kakve veze ima? Kako nema veze, znaš da kod mene nema veze. Kako se zove, bre? Kako se zove? Zove se Jovica. I opet u Srbina. Kukala ti majke. Pa šta ću bolje u Srbina nego u Hrboja ili ne daj Bože tako nešto Šta fali slično. Srbima, bre, ajde, bre. Šta fali? Stalno zauzeto zovem jednog druga. Šta fali Srbima, bre? Mi Srbi smo čudo, bre. Postali smo, od kad su ovi došli na vlast, mi smo, bre, čudo od naroda. Čudovišta. I u Evropu da uđemo, ne daj Bože. Ozbiljno, bre. Ne. A znaš ko je najbolji političar koji najviše širi veru u srpskom narodu u Srbiji, bre? Koji? Cvetković. Ovaj predsjednik. Jeste. On širi veru. Da, on širi veru i razvija veru i sve više, ozbiljno, bre. Šta priča? Kad god nešto uradi, narod se krsti. To je tako. Evo ga, tiho, čekaj. Zovem Palmu ceo dan, neće se... Alo, dobar dan! Onaj čelavi, simpatični. Gospodin Marković, Palma, vi ste? Daj. Drago mi je. Ludi Milojko ovde. Pomračenog nema, kaže. Ma Milojko Ružić, bre, Gedža, bre, zna... Jeste taj ludak, znate mnogo ludaka, pa... Ja sam. Hteo sam nešto da vam kažem. Pošto vi imate zoološki vrt, ja sam hteo da poklonim jednu životinju u vašem zoološkom vrtu. Bravo. Majke mi, odlična je životinja, pritom jako mi je žao te životinje, zato što su te životinje, ta vrsta životinja je skoro pred istrebljenjem. Ugrožena vrsta je, za malo ih nismo istrebili kakvi smo. Jeste, divna vrsta, zaista. Znate kakva je za održavanje divna? Kad joj daš da jede, ona jede, kad joj ne daš da jede, ona ne jede. Ne. Koja vrsta? Pa da. Pa Hrvoje. Pa jeste. Hvala! Hvala! Odlično. Evo ga i ovaj. Dobro, kako je? Šta je i vi? Došli na dopunski, a? Pa Jeste. tak su nam rekli na dopunsku. Super da ste na okupu. Trebate mi da mi pomognete. Došlo mi je 5 metara drva, trebam da istovarim. Super. Evo ti, Janez, Ne mogu. Što ne možeš? Pa ne mogu. Pa ti si onako jak. Ne mogu, imam seksualnu bolest. Kakvu bolest? Polnu bolest. Pa da. Kakvu bolest, bo? Zabole me za tvoja drva, jesi normalan? Bravo. Ja ću ti tovariti drva. Super. Znaš li ti, bre, Janez? Janez! Znaš li ti da kad je Fiko bio mali imao je metalne uši? Da, pa ga je mama magnetom zvala na večeru. A to je točno. Nemojte mi Fiko, to je točno. Nekaj sam razmišljao, ti da si ljepši, zvali bi te ružni. Što si furo? Različu da nemoj počinjati, materi. Da li neko od zna zašto smo, kakve dopunska nastava? Evo, ja ću da vam ispričam nešto pre nego profesor kad dođe. Nadam se da neće utrčati na pola priče. Seksualno imam. Ko Janez kad priča. Seksualno imam. Ljudi, moram da se pohvalim. Šta? Radim kao volonter u jednoj bolnici ovde u Beogradu.
Jeste, kao medicinski brat. Ma da. Majke mi. Je li zanimljivo? Kako nije zanimljivo, dolaze ovi naši budžovani, tu se leče, bre. Krko Babić je trenutno tamo na nekom, nije bolestan, nego normalno neko ispitivanje. Reparacija, da. Zbog godina i to. Jeste. I sad meni rekli, vi ćete biti tu šta god treba gospodinu Krko Babiću, ovom starijem, nađite se tu, ako treba, patka, guska, lopata, ovo. Rekao, odlično, ja sam ti za te životinje i za te građevinske alatke. I ja sedim, kad Krko Babić krene, nagne se na levo, ja pritrčim, vratim ga. Če da padne. Nagne se na desno, ja pritrčim, vratim ga. Vratim se nazad, sednem. Kad on opet na levo, ja pritrčim, vratim ga. Između tih njegovih naginjanja ja mu donesem i sok, i pomoranđu, oljuštim i sve. On malo pa... On opet nagne se na desno, ja pritrčim, vratim ga. Kad konzilijum lekara prišao, kaže, gospodine Krko Babiću, kako vam je ovdje? Kaže, odlično mi je. Kako vas gleda ovaj Brkica? Kaže, Brkica je fenomenalan, samo mi nije jasno što mi ne da da prdnem. Jao! Profesorka, vezi na mjesto. Dobar dan! Sedaj. Hajde! Isuse Kriste. Koga nema? Svi ga imamo! Odlično. Geđo, izvolite, Geđo. Jel mogu ja da pročitam svoj pismeni zadatak? Odlično. Da popravim ocenu? Izvolite. Ja sam zadovoljan 3. Vidjet ćemo. Mada i 5 volim da vidim. Ajde, ne gnjavi. Evo ti petice kod profesora. Profesorke imaš petice. Ide ovako. Dragi moj dnevniče. Noća sam sanjao jedan divan san. Joj, ja sam. Plovi jedan veliki brod. Čim je veliki znači da je srpski brod. Veliko-srpski. Piskava materina. Plovi veliki srpski, velikosrpski brod koji se zove, logično, Velika Srbija. I plovi on tako velikim srpskim morem i velikim srpskim okeanom, a na njemu se voze, na tom velikom srpskom brodu, mali Mesić, mala Jadranka Kosor, mali Hašiš Tači i mali komandant KFOR-a sa Kosova. Đukela. Velika Đukela. Svi se oni... I svi se oni voze velikim brodom srpskim koji se zove Velika Srbija, na kome nema Srba, i odjednom se bušne rupa u brodu, krene brod da tone, dalje nemam. Jer znate zašto nemam? Ne znam. Nije ni važno, važno je da je brod s njima potonuo, profesore. Sram da ti uđe i nikada ti ne izađe. Nikad. Dobro je počeo. Evo ga, odmah. Pa moram reagirati. Ja sam na redu, ja ću da Moram replicirati ja ovdje. Aj, ne kreni. Ali neka kaži, nema... Ajde, kad si na redu. Pa ja sam na redu. Samo se guzi on prvi negde. Pa šta se guzi, šta hoćeš reći? Da vam kažem, to sve što se ovdje dešava, što se potprckuju sad Srbi i Hrvati i ovi Bosančerosi i ovi Novopazarci, to je sve kriva ta bivša Jugoslavija, razumete? Mislim, naravno da država koja je stvorena u jajcu mora da se rasturi ko kajgana, da bude na kraju kajgana. Što bi rekli Makedonci iz brkatana jajcata? Ovo je klasična budala. Pa pustite ga, Nije profesore. točno. Sedi na dug. Đuro, izvolite, Đuro. Profesore, kad smo već kod ovih poznatih ličnosti iz politike, znate šta mi se desilo prije neki dan? Bio ja na praksu u patrolu, na Ibarsku magistralu, razumijete? Zaustavim jedno crno, moćno auto, zatamnjena stakla, zaustavi se auto, dobar dan, otvoriše se prozori. Kad? Moj ministar. Medenik Valačić. I ovaj Mrkonjić zajedno u auto idu u Aqua Park, krenuli u Jagodinu. Jes, jedu kokice možda. Da se kupaju, malo bračkaju. Rekao, ja se prepadao, Bogom mi rekao, izvidite, gospodine ministre, da sam zna da ste vi, ne bi vas ja zaustavlja nikad. Uro,
legendo. Nemoj, veli, prema meni tako. Prema meni da se ponašaš kao prema svakom običnom građaninu. Jel vidiš? Tako, ministre, jes, super. Turite mi onda, rekao, 1000 dinara u to vozačku, dajte mi pa da stavite put. Slobodno. Sedi. Normalan. Bolje. Jeste se spremali za čas? Spremio sam kako ne. Odlično, da čujem. Sve ima da čujete kako je bilo. Od reda i od početka. Evo ovaj asocirao mi ovdje, evo ga ovaj zeljeni. Evo vidi. Rasim Ljajić. Ti kako se zoveš? Rasim Ugljanin. Dakle, Rasim Ljajić. Peca ribu u Novi Pazar. Pred izbore se čovjek sprema. Ne zna u koju koaliciju će da uđe, da li će neko da ga uzme u koaliciju, da li će on nekom da uđe. I odmara čovjek mozak normalno i peca. U jednom trenutku, kao što uvek to nekako se desi, neka riba se i upeca. Onako lepa. Upeca. Rasim Ljajić vidi zlatna ribica. Nije zlatna. Zeljena je bila. Čuti, ne mešaj mi se ti će da mi znaš šta je Rasim Ljajić. Zlatno zelena. Mufto jedan. I? Sve na mufte hoćeš. Čuti. Zato ti zovu mufte. I kaže mu ribica, Rasime, malim te, Rasime, pušti me, ti si minist, ti si zljatan čovek tu u Pazar, svi te cenu, svi te volje, a ja sam zlatna ribica, ja ću ti pomogne da pobediš i Sulja i muftiju na ove izbore, samo me pušti. Rasim kaže, ajde, pušti je Rasim. Pušti. Kad ribica? Ode ribica, profesor. Kaže Rasim, more, stani. A ribica kaže, a da što da stanem, Rasime? Ja sam pazarska ribica, ja nijesam zlatna, ja sam pozlačena, pazarska, ti sam pozlačena ribica. Jadanova i Rasko. Pitaj Boga kako će da prođe na izbore. Neće da prođe. Rasko, izvolite, Rasko. Što ja? Pa što ne? Rastko je rekao, nisi ti budal. Jes. Rasko. Ajde, diži dupe, bre. Ajde, mufti guze. Pa ja imam samo da kažem, Rasim Ljajić dobio od Sulejmana Ugljanina na poklon onaj sat sa kukavicom. Odakle, da nije iz Turske možda? Pa nije imao ona serija kad lišće opane. Ja. I kažu da mu je Palma prodao 3 ove vreće hrane za kukavicu. Da li je moguće? Halal mu ver. Pa kako? To je političan. Pa ovaj mu kupio sad sa kukavicu. Pa maklja, sede mare budal. Ljudi, istina, što vi je dobro? Dobro, sede. Smirite se. Evo, oće Hrvoje, izvolite, molim. Ja bih vam prvo pročitao dokumentovano, molit ću lijepa. Prvo, jedno pismo Srbina iz Haga. Odlično. To ti je apropo. Tiho. More, ako te ja propadnem, znaš? Pa neće da bude pismo Srbina iz Pariza, nego iz Haga. To je najveći srpski grad posle Beograda i Čikaga, profesore. Hag. Da. To si pravo, kaže pismo, ovako zvuči. O Srbijo, moja draga, javljam ti se ja iz Haga. Kako žena, kako djeca, s kim se sada cepa ceca? Ovdje mi je lepo, za večeru jedem Monte, a uveče cepam ja Carlo del Ponte. Eto, mora Srbin da cepa, pa to. Đuro, izvolite. Profesore, mogu li ja nešto ovim bosanskim političarima, oni su genijalci. Može, izvolite. Ostavi se ti na bosanski političar. Ne ostavi, nego da ih čačnem. Profesore, mi svi znamo da Bosnom i Federacijom, tamo, jel tako, Bosnom i Hercegovinom, upravljaju 3 čovjeka. Jel tako? Srbi, Hrvati, muslimani. Je. Tamo žive i drugi. Kažu Slovenci, kaže, mi smo najbolji transplantatori ljudskih organa. Apsolutno. Svi skočiše kako? Našli smo veli jednog čovjeka bez kičme. Za 3 dana smo mu ugradili kičmu. On je već preko granice Slovenije traži posao i odlično se osjeća. Kaže Crnogorac, nije to ništa, jadni ne bili. Mi smo našli jednog čovjeka bez oba plućna krila. Za 3 dana smo mu ugradili oba plućna krila. Već je preko granice Crne Gore traži posao i odlično se osjeća. A veli ovaj njegov Bosanac, bo nije to ništa, vola. Mi smo našli 3 bez mozga. Za 3 dana smo ih postavili na čelo države. Pola BiH je već preko granice traži posao,
a njih trojica su i dalje bez mozga i odlično se osjećaju. Janez. Ne, izvinjavam, zašto samo Janez? Zašto samo Janez? Evo ti ga. Koja su ovo obespravljena prava u Evropskoj uniji? Kažem ja Kalimero. Ako uđemo mi u jednu tako političku raspravu, evo, moj najcenjeniji trenutno političar je Vuk Drašković. Ja ga cenim u pičku materinu. Živi mi majka. Što? Zato što je frajer. Šta? Tačno. Čovek razmišlja bolje od mene. Ne znam zašto. Ali ja kad ga gledam, sve priča ja šta hoću da čujem. Ili imam pravo da razmišljam tako. Ali hoću da pričam nešto drugo. Jer to što priča on ja razumem, ali ovo ne razumem. Da mi objasnite, profesor. Nema veze. Ako dođe u Srbiju i ovako izađe konkurs, da vidim ja koliko ste vi inteligentni. Ili učiteljica vidi se i puca od inteligencije. Odmah. Ako za jedno radno mesto se prijavi jedan u Srbiju, jedan Crnogorac, jedan Mađar, jedan Rusin i jedan Rom, da ne kažem Cigan, ko će od njih da dobije radno mesto? 3-4 sata. Ko? A Rom? Ko? Ne! Ne! Cigan? Onaj ko je član Demokratske stranke. Ajde ja posobu, da. Izvolite, Janez. Moj prilog djeđinom odnosu prema Hrvatima. Da li znate kakva je razlika i da li postoji između Hrvata i hrastovog parketa? Ne znam. Vidite ovako, hrastov parket, ako dobro složiš, isto ko Hrvata, možda ga gazdiš jedno 40 godina. Bravo! Profesore, mogu ja nešto u kulinarstvu? Odlično. Šiptarskom. Opša! Pa dobro. O, ja obožavam njihovu kuhinju, majke. Kad skuvaš... Znate li da je Hašim Tači veliki kuvar? Hašim Tači kuvar. Dobre, Hašim Tači je kuvar, izdoji svoj... Kuvar se zove. Kuvar? Kuvar. Ozbiljno. Još zove se Čuvar Kovar. Ne znam kako se to kaže na ovom štrumfovskom jeziku. Ali ozbiljno, znate li kako Hašim Tači kuva goveđu glavu? Ne znam. Stavi lonac pun vode na šporet i onda glavu svoju umoči. Ovako. I to ključa. A Janez mu za biberi. Fiko, vi ste se mnogo učutali. Jeste? Da čujemo vas. Ne mogu, ja sam još u žalosti zbog ovog poraza. Znate da smo na Evropsko prvenstvo bili u baražu sa Portugalom. Izgubili smo 6-2, ne idemo na prvenstvo. Profesore, strašno je bilo to u Sarajevu, strašno smo to podnijeli. Safet Sušić, sljedeće jutro, budi ga žena. Kaže, ustaj Safete 7. Šta, opet Ronaldo jevo. A jeste vidjeli onaj snimak? Morali su da ispravljaju to iz direktnog snimka. Šta? Ono, postavili živi zid. Da? I sad ono kako se postavi živi zid i ovi moji Bosanci svi su okrenuli prema golu. Sudija dođe, alo, ma šta radite? Prema igraču, vamo se... Šta jebo, Matija, da ne vidimo gol? Salveta. Jeste, profesore, ja šta da vam kažem, nas je Đilas iselio ispod mostovi, nismo više ispod mostovi. I svi smo se mi preselili na Dedinje. Na Dedinje? Na Dedinje. Odlično. Puno Dedinje Cigana. Šetam se ja po Dedinje. Šetam si se po Dedinje, prelazim si semafor. Kad ispred mene prelazu semafor Čida Jovanović i Vuk Drašković i jedna baba. Ma daj. Idu, prelazu semafor, ka baba se saplete i padne. Pa šta će baba? Oni se zalete, dignu babu, pa je čiste, pa je osposobljavaju, razumeš, pobrinu se, pa školovali to Nemci, Amerikanci, to znaju kako se pomaže, razumeš. I kaže, baba kaže, fala sine, fala. Nema baba fala. Sad će izbori, za nas da glasaš. A šta kaže baba? Slušaj, kaže baba. Slušaj, sine. Ja sam pala na dupe, nisam pala na glavu. Da glasa. Evo ja nešto da kažem. Evo opet Ovo ovaj. pošto su sad
pretpostavljam da će da budu izbori i to. Da li vi znate šta peva omiljeni političar ovoga Jane Zadržgava Ivica Dačić, Medeni Koljačić? Šta peva? Kad zagrli onog njegovog koalicijonog partnera Krko Babića. Dakle, Dačić zagrli Krko Babića i šta peva? Ja, Vragoljan i moj deda, kod krenemo, svet nas gleda. Dva mangupa vidi vljada. Sedi. Racko, izvolite vi. Ajde, mufti Guze, ustani. Diži se, Guza. Ja opet. Pa Rastko. Mene, pa malo, pa non stop mene. Pa tebe. Dajte mu keca. Radio ja. Pa da se ne bi uspavali. Jeste. Nisam se ja uspavao, evo ga ovaj mi, znaš kako mu sprdu nogi. Nema šanse da možeš zaspat. Šta ima broj 44? Hvala ti smrde K52. Od onog kekeca tamo ne možeš doći na red. Što? Samo priča. Bolje ti ideš u Podgoricu, snimaš te spotove. Pa da pobegneš i odatle. Ajde. Hoćeš ti nešto da pametno kažeš ili ja da se umešam? Molim vas da vam objasnim. Izvolite. Što se tiče tog Ljajića, odnosno tog Rastka, da vam kažem, učitelju, mislim, imam za njega jedno pitance. Da li ti znaš, Rastko Blesavi... Slušaj, šta ti pričam? Čutaj da te pitam. Da li znaš šta radi Rasim Ljajić na drvetu u 8 sati uveče? Na drvetu? Pojma ne. Gleda kako lišće pada. Izvolite, Ja se Hrvoje. ispričavam. Ja ću reći kako... Nemoj me škropat. Ne škropat, nekad laka mi upala, ne znam odakle. Molim vas. Lepo te pljuje. Molim vas. Znate te, naši Kroati, sad takvo je stanje došlo i kakva je atmosfera. Drugo stanje. Bliži se i praznici i božićni. I onda se ovako obraćaju: Sveti Ante, ako si u stanju, uzmi Jadranku, a vrati nam Franju. To je himna. I opet bi bili u sranju, eto, ja da ti kažem. Geđo, Molim. šta vi radite? Evo, gledam nešto. Molim. Po vašem mišljenju, kako će Srbija da uđe u Evropu? Pitate me kako će Srbija da uđe u Evropu? Prostore, ja smijem, ništa mi nije smešno, muka mi je više. Od te Evrope i ulaska u Evropu. Znate li vi, bre, šta je nama u Srbiji još ostalo? Šta? Ostalo je da osude Karađorđa na zločin nad Turcima i da ga vode u Hag. Eto kad ćemo da uđemo u Evropu. Još će i car Lazar da najebe zbog tih Turaka. Još ću ja da najebe zbog ovih Turaka. Lamo vam pričaj. U redu. Profesore, vodimo ljubav, a ne rat. U stvari, vi si ja ne znam. Profesorka, vodimo ljubav, a ne rat. U redu. Profesore! Racko, izvolite, Racko. Rasim Ljajić, kako je osnovao ovu novu stranku. Dobro. Toliko je zaljubljen. U koga je zaljubljen? Sebe, jadan. U sebe, neću u tebe. Stvarno je narcis čovjek. Neću u tebe, jadan. Tadić ga zarazio. Čime? Pa tom ljubavlju. To. Kad voliš sebe, to je Tadićizam. Kupio je 4 telefona. 4 telefona. Mobilna ili ova? Mobilna. Sirotinja, ministar nema pa. Pa čekaj, šta ću? Ne, nema on. I sva 4 uključi i pita ko je najljepši na svetu, oni telefoni. Ti. Evo ovaj Muftibus je pao s Marsa. A sad je Suljo Ugljanin kupio laptop, 4 komada da ga zajebe zbog toga. Savet. Laptop. 4. Ja sam bilo da se žalim. Gde? Kod Đilasa. Zašto? Lično kažem, kuc, Gosen Đilas. I isterali ste mi ispod mostovi, ja nemam posao, nemam šta. Kaže, evo ti posao. I da mi posao. Odlično. Radim na rampu za ulazak u Evropsku uniju. Opa, bravo. Đuro. Sve informacije imam. Sve informacije. Samo ne znam kako tu sad u Evropsku uniju. Prvo ulaze deca iz Slovenije, pa tek onda njihovi roditelji iz Bosne. Da. Interesantno. Profesore, molim vas, samo jedno pitanje. Izvolite. Ali pametno neko. Pametno, inteligentno, policijski.
Profesore, znate li vi što Beograđani bacaju Viagru u Dunav i Savu? Ne znate. Ko kaže? Pa da im se dignu mostovi. Hoću ja nešto da kažem. Ali pametno. Isključivo pametno. Gaddafi, glavna uloga. Saddam Hussein i Franjo Tuđman. Znači reći je o teškom paklju. Dolazi Saddam i kaže onome đavolu, mogu li da okrenem jedan hitan poziv, da vidim kako je u Bagdad, vidim da nešto ovi ljudi Amerikanci opet spremaju da namešte nešto. Kaže, đavo, možda okreneš. Ovaj telefonira, minut i po. Saddam sa Bagdad, žimi sve učiteljice. Žimi sve, ako vas lažem. Koliko košta razgovor, kaže, đavo, $1.000.000. Ovaj isplati odmah će pitao je šta? Gaddafi kaže, sad da vidim, ovaj sin su mi ga uhapsili pa prođe je na prst kao ti, a ide mi. Da vidim samo, kaže, đavo da okrenem kako je. Kaže, đavo, mora Gaddafi okreći ovaj. 2 minuta, koliko je razgovor? 3 milijuna. 3 milijuna. On isplati, bez problema. Tuđman okreće, kaže, sad su izbori u Hrvatskoj da okrenem ovu Jadranku Kosor, malo da je dignem moralj i ostalo da je dignem. I sve, mogu da okrenem, može. Priča Franjo Tuđman, podlja sata sa Jadranku Kosor. Završi razgovor, koliko treba, kaže, đavo, ništa. Ono je bila međunarodna, ovo je lokalni poziv, znaš, kaže. Ispakljao, pakao je. 1-1. Fiko! Fiko, zovete profesor. Fiko, molim vas. Diži dupe! Fiko, molim vas, kako se reč sprdnja kaže na više jezika? Ma dio... Sprdnja? Da. Pa eto na bosanskom, kako se kaže? Sprdnja. Na srpskom? Sprdnja. Na hrvatskom? Sprdnja. Molim vas. Eto vidite, jezici su različiti, a sprdnja ista. Ali kako to može? A može, profesore. Evo, ja sam, profesore, moram sad da vam priznam, postao sam PR. Šta ste postali? PR, ovaj velikogovornik. Ja ste, profesore, uvijek na jesen ja to. Ovi izbori se isto spremaju, znate kako? Ja, Amidža, moj Idris vozi onaj kamion, ja vičem krompir, luk, izvolite, kupusa. Prodajem, nema problema, ovako ide. U rede, mladići, u rede. Profesore. Nemoj. Racko, izvolite, molim vas. Jedno lično pitanje. Lično i personalno. Da. Da li ste bili svedok neke trgovine u Novom Pazaru između političara? Jesu. Bili ste? Jesam. Pa budite dobri, ispričajte. Kao što si lijep. Hvala ti, na dobro ti se vraćalo. Znaš kako ćeš u Novi Pazar da napraviš malo preduzeće? Kako? Kupiš veliko i daš Rasimu i Sulejmanu da upravljaju sa njim. I od velikog da pravi se ovako malje. Reci, Gera. Imam zaključak da se taj Rasim i taj Ugljanin takmiče u trpanje tamo u Pazar, profesor. Kako u trpanje? Da, pa trpaju na svoj žiro račun. Aha, u redu. Znaš, Đilas, moj drug, taj što mi našao posao. O, Đilas. Poslao Đilas, taj naš gradonačelnik ciganski čuveni. O, Đilas. Našao mi posao Đilas, pa sad poslao gradsku ovu prvu televiziju, Studio B. Poslao da ispita narod, da vidi kako narod diše, kako je sad pod ovu vlast, kako je. I dođu oni kod mene. Kuckus, dobar dan, gospođu. Kažem, gospođica, razvela sam se od koleta. Dobro, gospođice, kako je? Je li bilo bolje pod Miloševića ili pod nas? Slušaj, kaže. Nekad je bilo mnogo bolje. Uzmem 10 dinara, stavim u džep. Uđem u prodavnicu. Kupim, uzmem leba, salame, paštetu, prašak, pršutu, sve što mi treba. A sad? Danas stavim 10 dinara u džip. Uđem u prodavnicu. Ne mogu da uzmem ništa. Pogledam tamo kamera, vamo kamera, ovamo kamera, svuda kamere prepuštavaju. Pa tako je u Evropi, moja Salveta, to je Evropa. Vidimo se
Trčite svaki dan sat i po. Dobro. Na takmičenje idemo u Lisabon. Ali može i učiteljica sa nama. Ona će biti na čelu kolona. Pobjedit će za Mašala ti Ja ćemo na celu kolonu. Hvala, hvala, dragi naši prijatelji, hvala što ste došli da gledate ovo naše snimanje. Sad kad pođete kućite, gde god hoćete, samo se pazite kad izlazite malo i usko ovde na vratima, nemojte posle Janez je kriv, razumete?